Dvadesetak mladih aktivista iz Srema tokom protekla tri meseca putem edukativnih radionica pred kamerama glasno su govorili o problemu trgovine ljudima, a njihov trud nagrađen je aplauzom više od 250 posetilaca na svečanoj premijeri. Radnja edukativnog filma, koji simbolično nosi naziv I tebe se tiče, prati sudbine tri mlada čoveka koji su se sasvim slučajno našli u lancu trgovine ljudima. Slobodno mogu reći koliko je jedna neslana šala, koliko je jedna glupo izgovorena rečenica može da dovede nekog u probleme. Treba da budemo iskreni prema svojim najbližima da ih ne bi ugrozili njih i njihove živote, a i nas same. Da se dobro obrati pažnja na okolinu, s kim se družimo, da li postoji neki drugi način, neko drugo rešenje, jer ona najlakše rešenje nisu nekad i najbolje. Film je sniman u okviru projekta Mladi aktivisti u borbi protiv trgovine ljudima kroz program Mladi su zakon, a sprovodi ga Pećinačko udruženje mladih aktivista sa ciljem ukazivanja na zdrave i bezbedne stilove života među mladima. Trgovina ljudima je jedan od gorućih problema, nažalost, koji pogađaju mlade. To je bio jedan od glavnih razloga zašto smo se odlučili da, da kažemo, okupimo sve Sremce mlade i napravimo jednu edukativnu priču. Mi smo ovim filmom želeli da pošaljemo jasnu poruku, a to je da izlaz iz svake situacije uvek postoji. Samo je važno da znamo s kim ćemo da putujemo na tom putu ka tom izlazu. Ovaj omladinski projekat, treći je projekat jedine omladinske organizacije u opštini Pećinci, realizovan uz podršku lokalne samouprave i Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije.